meni ovo priznanje zaista dosta znači, zato što pre svega volim svoj posao, volim da radim sa decom, bez obzira koliko je on odgovoran i težak. Pre svega jako lep, ja sam pozivu pristupom sa puno ljubavi, sa puno volje, strpljenja, entuzijazma i trudim se da budem profesionalno. Iskoristila bi ovu priliku da čestitam svim nagrađenima i da im poželim još puno uspeha i još puno nagrada u daljem radu. I ako dozvolite, ja bih se zahvalila svim koleginicama i celokupnom kolektivu na podršci što su negde prepoznali moje kompetencije, moje sposobnosti i podržali me i predložili za ovakvu nagradu. Naravno i svojoj porodici.